A tema jutra, šta bi bilo ovih prvih septembrskih dana nego početak nove školske godine? Juče je naravno počela i pored novina u nastavnom planu i programu, poput uvođenja predmeta koji se tiče bezbednosti, pojačana i kontrola saobraćajne policije. Ovo je samo jedna od tema o kojoj ovog jutra razgovaramo sa ministrom unutrašnjih poslova, Nebojšom Stefanović. Dobro jutro. Dobro jutro. Ministar, dobro jutro. Sreće početak nove školske godine i vama. Da, svima biti dobro dan. Vi ste dan pred početak školske godine, tačnije četvrtak, bili u osnovnoj školi Nikola Tesla i tada ste najavili da će kontrola saobraćaja u zonama gde se nalaze škole biti drastično pojačana. Svi oni koji su juče svoju decu odveli u školu, a nisu to radili peške, nego su radili automobilima, su vozili prilično ispod čak i dozvoljene ograničenja. Pa drago mi je da je naša preventiva, mi smo čitav avgust upozoravali i da kažem na neki način pripremali i vozače i sve druge učesnike u saobraćaju da naši najmlađi sugrađani polaze 1. septembra u školu i da je to rizičan mesec. Prvo, ta dečica, ajde, ako govorimo samo o prvom razredu, se privikavaju uopšte na dolazak u školu, prvi put su tamo, razmišljaju o tome kako će se igraju, a ne kako će da budu oprezni u saobraćaju. Ne znam šta ih očekuju. To su još uvijek mala deca, naravno. I naravno i sva druga deca koja idu u školu ponovo su na ulicama, ponovo izlaze iz autobusa, pretrčavaju kasne na časove, znate kako to sve ide. I tu vozači moraju da budu izuzetno oprezni. Zato je opšte ograničenje 30 km na sat u blizini škole. Drago mi je da vidim da su ljudi konačno shvatili. Nije to stvar policije, nije to stvar televizije Pink, nije to stvar bilo koga, pa sad je to neki naš interes. To je interes svih nas. To je interes naše zemlje, da nam nijedno dete, kao što Bogu hvala, nije poginulo u prethodnoj godini, da nam nijedno dete ne bude ni povređeno u zoni škole, da nam se ništa ne desi. Ja bih ovom prilikom hteo da dam baš zadatak svim ljudima u ovoj zemlji, da vodimo računa o deci. I uopšte nije važno čije je dete, to su naša deca. Dakle, da svi ljudi kada voze, samo razmišljaju o tome, hajde da budemo malo oprezniji, malo pažljiviji, da malo smanjimo brzinu. Neće se nigde zakasniti za tih par minuta, a neko dete će ostati živo. I mnogo nam je to važno. Dakle, to je stvar koju hoću da kažem. Mi ćemo angažovati, odnosno angažovali smo od juče 1500 policajaca koji su u blizini škola. Dakle, oni rade u dve smene, u smislu i prepodnevnu i popodnevnu školsku smenu. To nema veze sa redovnim radom policije. Ovo su, dakle, pojačano angažovanje u blizini škola samo povodom ovoga. I zahvaljujem se svim građanima Srbije koji su juče bili veoma disciplinovani, koji su veoma oprezno vozili u blizini školi, koji su, da kažem, i oni koji su vodili svoju decu. Dakle, da smo imali jedan vrlo dobar početak i ja se nadam da ćemo tako i nastaviti. E, pa to je vrlo bitno, zašto kažete da ćemo tako i nastaviti. Da to ne bude samo na početku školske godine, kada inače uobičajeno prisustvo policije u zonama škola, ali i primetna vrlo oprezna, to smo malo čas konstatovali pre početka razgovora, vrlo oprezna vožnja. Dakle, i primetno to usporavanje, naročito u zonama škola. Dakle, to bi trebalo da bude stalno. Koliko će u tom smislu pomoći i novi predmet koji se uvodi za učenike četvrtih i šestih razreda, osnovi bezbednosti dece? Jer bezbednost dece danas nije, kao što ste rekli, to je problem čitavog društva. Dakle, to bi trebalo svi mi da se fokusiramo, ali čini se i globalni izazov. I globalni izazov, ali je nešto na čemu moramo da radimo dugoročno. Dakle, ta vrsta prevencije, meni nije cilj kao ministar unutrašnjih poslova da kažem je policija represivnim merama kaznena toliko i toliko vozača. To je, nažalost, krajnja mera koju morate primeniti da bi nekog pokušali da disciplinujete, da zna da nije normalno da vozi, ne znam, 70 ili 80 pored škole, jer tada ne može da zakoči. Prosto ne može da se zaustavi i udariće dete. I mi počinjemo s edukacijom ovaj novi predmet na inicijativu koju sam predao Ministarstvu prosvete i oni prihvatili. Ja sam želeo da deca počnu da uče već, to će biti fakultativna nastava u 4. i 6. razredu. Mislim da smo juče već imali prvu školu u kojoj je to počelo, na razrednoj nastavi. Dakle, skoro 2000 policajaca će učestvovati u edukaciji dece. Ovaj predmet se ne ocenjuje, dakle, on je fakultativan, ali će deca imati prilike da čuju. Znači, u 4. razredu na jednom osnovnom nivou, u 6. na naprednijem nivou, iz 8 određenih oblasti, kakvi su izazovi vezani za bezbednost saobraćaja, kakvi su izazovi vezani za nasilje, kakvi su izazovi vezani za drogu i alkohol, vanredne situacije, požare, opšte postupanje policije, policiju u zajednici i sve ono što je od interesa od droga, naravno borba protiv droge, hoćemo da deca nauče šta ih, nažalost, očekuje u savremenom svetu, kakve su sve opasnosti oko njih
i šta je to što mogu da preduzmu da sebe zaštite, odnosno koga treba da upozore kad vide neku takvu pojavu. Kada tako krenemo, kad jedno dete u četvrtom i šestom razredu shvati da je vezivanje pojasa ne nešto što ga mama i tata teraju zato što je to tamo neko na jer će ih neko kazniti, ne vezujete vi pojas da ne bi platili kaznu. Pojas vezujete da spasite svoj život. E kada deca počnu tako da razmišljaju, oni će se sami vezivati, oni će sami kad uđu u vozilo zahtevati od roditelja da budu pravilno smešteni u zaštitno sedište, sami će tražiti da se ne divlja po putu i to je onda ta prevencija, to je ona stvar koju vi imate, onda gradite društvo koje to shvate kao potpuno normalno. To je onda saobraćajna kultura koja nam nedostaje. Tako je. I onda nemate problem za 10, 20, 30 godina kad to dete poraste, onda to dete ne vozi kada je odrastao čovjek i sedne u vozilo, onda on ne vozi 80 pro škola. Zna šta je njemu značilo to što ga niko ne udari u blizini škole i ne želi da on bude tako. I zna da ima uslovni refleks čim sedne za volan da se odmah veže. Tako je. I zašto bi gubili hiljade ljudi godišnje, mi srećom ne izgubimo, Boga ime i negde oko, imali smo 90. godine 2000 ljudi poginulih na putevima u Srbiji. Danas imamo između 400 i 500. Što je dobro, ali jedan izgubljen život je mnogo. To je dobro u odnosu na 90. ali je loše kad pogledate između 400 i 500 ljudi izgubi živote zato što su ljudi spavali za volanom, vozili pod uticajem alkohola, nisu se vezivali, nisu poštovali ograničenja brzine. Ima mnogo ljudi koji stradaju kao žrtve, kao potpuno nevini, zato što neko nije poštovao pravila. Dakle, tih 400 ili 500 ljudi je prostor na kome moramo da radimo da taj broj smanjujemo što više možemo. Dakle, da naš cilj je naravno da ne postoji nikad bilo ko koji pogine u saobraćaju. Mislim, ne postoji jedna zemlja koja je to uspela, ali tendencija uvijek treba da bude takva. Dakle, uvijek treba da radimo više. I mi smo se zato koncentrisali ne samo na izmene zakona o kojima ćemo imati prilike da razgovaramo, već i, da kažem, na rad sa najmlađim. To sam angažao i hoću da kažem da sam zahvalan, dakle, pored škola, pored nastavnika, ministarstva prosvete i roditelja koji su ovo izuzetno dobro prihvatili, angažovali smo kao, da kažem, podršku, dakle, imamo aktivne predavače koji će biti iz redova policije, koji su zaposleni u policiji, ali kao podršku iskusne policajce koji su otišli u penziju, ali imaju veliko znanje, dakle, naši penzioneri, koji imaju veliko znanje i iskustvo i koji će tim policajcima koji su predavači davati podršku i, da kažem, moći da im dopune i da pomognu u tome. Tako da hoću da se zahvalim i njima zato što oni to rade zaista kao nešto što koristi našem društvu. I vidi se da je neko ko je jednom bio policajac koji služi u svojoj zemlji, to nastavlja da bude kada ode u penziju. To kažu jednom policajacu, da. Pomenuli ste i izmene u zakonu o saobraćaju, to je nekako tema koja traje celog ovog leta. Od, s jedne strane, ljudi koji su veoma zadovoljni da će nešto tu da se promeni u odnosu na dosadašnji zakon, do onih koji pronalaze stalno neki problem, koji stalno pokušavaju da pronađu način kako da sada i te nove izmene, koje se još nisu ni pojavile, da je već na neki način izvrgnu. Pa mi uvijek pokušavamo da razgovaramo sa ljudima da shvate da je kažnjavanje zaista posljednja instanca, posljednja mera. Mi ne želimo da dođe do kažnjavanja. Znači, ljudi kažu, a zašto bi, ne znam, uvoljeno? Ali neće vas niko kazniti ako poštujete ograničenje, vozite normalno, ne pijete dok vozite i uopšte ne razmišljate o kaznama. Na vas se onda ne primenjuje ništa od toga. I šta vas briga da li je neko pooštrio kaznu za vožnju u alkoholisanom stanju kad vi ne nameravate da vozite. Znači, vi već unapred nameravate da vozite pod dejstvom alkohola i onda se kažete, a što je oštra kazna za vožnju? Meni uopšte ne tangiraju te kazne. Tako je. Uopšte ne razmišljamo o pooštravanju kazne. Možda bude, da kažem, najteža moguća kazna za vožnju pod dejstvom alkohola. Ne nameravam da to radim. Dakle, uopšte ne nameravam da se nađem u toj poziciji. A tako spašavamo živote. I mi smo napravili dosta, da kažem, izmena, životnih izmena. Shvatili smo da su mnoge stvari bile rigorozne. Da kažem, bilo je u nekim kaznama smo povećali, dakle u nekim prekršajima smo povećali kazne, negde smo smanjili. Čak i u većem broju smo smanjili. Smanjili smo svim onim administrativnim delovima. Zaboravi čovek da registruje, da zameni vozačku dozvolu. Isteče mu vozačka dozvola 3-4 meseca. Prosto nije to stvar da je neko, da kažem, ne možemo da ne kaznimo zato što bi onda to postala praksa, onda bi se svi vadili, ali to su zaboravili, više niko ne bi ništa registrovao. Dobro, ali uglavnom to nije namera. Ali je tu smanjena kazna, ali smo povećali one kazne koje utiču direktno na živote ljudi. Tako je. Uveli smo nasilničku vožnju, recimo, za vozilo koje obilazi
automobil koji se zaustavio da propusti pešake. Jer onda su najveće šanse da će to vozilo koje ga obilaze udariti tog pešaka koji se baš pojavlja iza vozila. Dakle, to su stvari koje smo primetili u životu. To su ljudi koji tako obilaze autobuse, koji je stao da propusti putnike, koji izlaze na pešačkom prelazu. Tako nam se dešavalo da ti ljudi stradaju. Da kažem, tu smo išli na one rigoroznije kazne, tamo gde se dešavaju ozbiljne nesreće, za one koje piju pod dejstvom alkohola, za one koji zaista u nekom apsolutnom pijanstvu izlaze i sedaju za volan, a smanjili smo kazne za te administrativne propuste, za sve ono što je, da kažem, kazna zbog toga što je neko bio zaboravan ili nešto nije znao pa je propustio. Dakle, te stvari smo zaista smanjivali. I gledali smo da ujednačimo, dakle, obim tih kazni, da prosto ne postoje neke prevelike oscilacije, jer bilo je čak i negde do recimo, od, na primjer, 10 do 30, 40 hiljada dinara, mi smo stavili da bude 10 ili 15 hiljada dinara opšta kazna, dakle, da ne postoji mogućnost da ne vas neko kazni i dramatično više. Ali, pre svega, kažem, razmišljanje o tome da ljudi treba da budu oprezni u vožnji, je mnogo značajnije od samog kažnjavanja. Ako uspemo da naše građane u tom smislu uverimo da je u njihovom interesu, u interesu sve naše dece i u interesu svih ljudi koji žive u zemlji, samo malo više discipline u saobraćaju. Vidjet ćete koliko će rezultati dati za pravo svim ovim merama i koliko ćemo biti svi ponosni na to što nam je više sugrađeno ostalo u životu. Neko dete će se više radovati, igrati u odnosu na neke prethodne godine. Da, to je vrlo bitno ono o čemu smo malo čas pričali, dakle, svest svih nas i širenje te saobraćajne kulture koja još uvek nije evidentno prisutna. A to što ste vi rekli, malo čas mnogi se bave upravo tom kaznenom politikom i to im je negde u fokusu, pa između ostalog pitali su se da li će biti oduzimanje vozila, neće biti oduzimanje vozila. Pritom, policija ne oduzima vozila, je li tako? Sud je taj koji donosi konačnu presudu. Ali pogledajte koje su to kada se izriče, kada vas neko, pošto to je bila mera, ajde kažemo da izdvojimo tu u kojoj smo pričali najviše, kada neko vozi sa 2,0 promila alkohola u krvi, taj čovjek teško da može šta da vidi uopšte. Dakle, on je seo za upravljač, potpuno nesposoban za bilo šta, krenuje, znači šansa da će nekog usput udariti izuzetno velika i da će mu oduzeti život. Ja ne mogu da verujem da postoji bilo ko u zemlji ko može da kaže super je da neko vozi sa 2,0. Pa zamislite, ja uvijek to uzimam kao primjer, kad se neko buni za kaznu. Uvijek kaže, ja morate da kažnjavate ovo. A ja kažem, zamislite, ne daj Bože, evo, da vam neko lagano okrzne člana porodice, ne da ga ubije daleko bilo ili nešto, samo da ga udari kolem i da ode odatle. Prvo pitanje je, gde ste bili? Gde je policija? Što ga niste uhvatili? Što ga niste kaznili? Kako ste dozvolili da divlja po gradu? Oni divljaju po gradu. E, kad ste vi taj koji divlja, onda zašto mi pišete kaznu? Kada ljudi malo shvate da to ti dvojni aršini moraju da prestanu da važe, moraju da shvate da je prosto, ako je ograničenje u blizine škole 30 km na sat, onda važi za svakog. Nema opravdanja, nema mogućnosti da imate drugačiji aršin, vozite 30 na sat i nikakav problem. Nemojte da popijete alkohol, nikakav problem neće da bude. Zašto? Zašto imate problem sa 2,0? Pa to je apsolutno pijanstvo. Pa taj čovjek, pitanje da li je uopšte sposoban da osnovne upravljačke radnje ispod. Jasno. Dobro, kada pričamo o novom zakonu, samo prosto da kažemo kada se očekuje novi zakon, odnosno kada se očekuje dođu skupštinske procedure. Ja mislim da ćemo tokom septembra očekujem da bude na vladi. Dakle, vlada će ga uputiti Narodnoj skupštini, a nakon toga u skladu sa naravno poslanikom Narodnoj skupštini i kako program rada Narodnoj skupštini bude dozvoljavao, očekujem da će vrlo brzo nakon toga, dakle u skladu sa onim poslovničkim rokom, biti i na dnevnom redu. Znači praktično do nove godine? Sigurno do nove godine. Manje je u svakom slučaju to nama bitno, bitnije implementacija, dakle da se ono u punoj meri primenjuje. Ja bih voleo kada ljudima ovaj zakon uopšte ne bi bio potreban, dakle kada bi oni već danas počeli da primenjuju sve ono što su, a mi nismo predvideli ništa što se već ne primenjuje u mnogim drugim zemljama i nažalost ono što smo videli iz prakse. Kada bi ljudi prestali da se ponašaju neodgovorno za volanom, mnogi od ovih normi uopšte ne bi bile potrebne da uopšte pričamo o njima. Jasno, jasno. Obilazite dosta, sarađujete, imate vrlo razvijenu tu međunarodnu saradnju, susrećete se sa ministrima unutrašnjih poslova drugih zemalja. Evo, nedavno ste boravili u Rusiji sa ministrom unutrašnjih poslova Ruske federacije, ste se takođe sastali. Ono što je sada u fokusu generalno svetskih policije upravo je ta borba protiv terorizma. Gde smo tu u toj oblasti međunarodne saradnje sa Rusijom? Ne postoji mogućnost da se borite protiv terorizma bez saradnje. Dakle,
Mi imamo izuzetno razvijenu saradnju sa svim državama u našem okruženju, sa evropskim državama, sa Ruskom federacijom, Sjedinjenim državama, Kinom. Dakle, razvijamo saradnju i sa državama koje su značajno snažnije i veće od nas i u obaveštenim kapacitetima upravo da bi zaštitili svoju zemlju. Naš cilj je da ne postoji mogućnost ili da je smanjimo na minimum, da neko ko je mogući izvršilac takve vrste krivičnog dela ili potencijalno može da ugrozi bezbednost Republike Srbije, da uđe u Srbiju, a da mi čak i ne znamo da je to ta osoba. Mi smo i kroz migratorni talas imali veliku strepnju da li će se u tim redovima naći ljudi, ne samo zbog naše zemlje, nego i zbog svih drugih zemalja u koje ti ljudi kasnije idu, ali za koje mi nemamo podatke. Dakle, nama to što neko dođe bez dokumenata i predstavi se tako i tako, a nemate informacije, a kako bismo i mogli da imamo da li je neko iz Sirije ili iz Afganistana, dakle mi nemamo obavešteni aparat koji može takvu informaciju da sazna, ali imaju naši partneri, različiti partneri. I ja sam upravo sa ministrom Kolakoci u Rusiji razgovarao o tome kako možemo dalje da napravimo saradnju Srbije i Rusije u, da kažem, tim policijskim aktivnostima. Borba protiv organizovanog kriminala, borba protiv narkotrafikinga je nešto što je, da kažem, jedan od imperativa civilizacije, rekao bih danas. I upravo zbog toga razmene informacije, razmene eksperata. Kada dođe, ja sam ih pozvao da dođu ruski stručnici koji mogu da nam pomognu, koji mogu da obučavaju veliki broj naših eksperata, da vidimo kako to radi Rusi. Ja volim da vidim kako to radi čitav svet i volim da što veći broj stručnjaka dođe u naše jedinice i dolaze nam. Dolaze nam i Amerikanci, i Britanci, i Francuzi, i Kinezi, i Rusi. Dolaze da pokažu našim ljudima šta znaju. Naši ljudi dele ta iskustva i sa njima kako mi to radimo. I kada vidite negde da je neko bolji od vas, nije to sramota priznati. Mi smo imali odličnu obuku koju nam je Federalna služba obezbeđenja Ruske federacije dala našoj jedinici za zaštitu. Videli smo da oni imaju naprednije kurseve od nas i zašto naše ljude ne bi bili efikasniji u izvršavanju svojih zadataka. Mislim da to je veoma dobra stvar i zahvalan sam i ministru Kolakocevu i ljudima koji su, da kažem, bili spremni da nam ponude obuke. Obišao sam i Nacionalnu gardu Ruske federacije. Elitna jedinica, tako je. Tako je. To kako funkcioniše ta elitna jedinica To je naš prvi kontakt sa Nacionalnom gardom. Dakle, ona je novo formirana jedinica, u smislu to je nekada bila unutrašnja vojska. I to je jedinica koja je nešto između vojske i policije. Naša jedinica koja korespondira i koja bi mogla da sarađuje sa njim iz Ministarstva unutrašnjih poslova je žandarmerija i oni će imati isto jednu intenzivnu saradnju vezanu za obuke, jer nam je važno da naši ljudi vide koja je to metodologija, pogotovo u borbi protiv terorizma, koja se primenjuje, kakve su taktičke mogućnosti i naravno šta bi mi mogli da izgradimo ovde. Ja sam vidio jedan fantastičan autocentar koji služi za obuku vozača, dakle, ne samo, da kažem, vozača automobila, već i vozača specijalnih blindiranih vozila i oklopnih vozila, naravno, i onda taj, da kažem, jedan takav projekat možda da razmišljamo da ovde uradimo u našoj zemlji, da bi mogli da ponudimo to i, naravno, drugim bezbednostnim strukturama Republike Srbije, zašto to svi ne bi koristili. A video sam da kroz trenažere imate mogućnost da uštedite vreme i resurse, a da ljudi nauče, da kažem, nešto što je veoma korisno. Jasno. I na kraju, naravno, moramo se osvrnuti na najnovije napade na predsednika Vučića. Dakle, Kurira, vi ste mnogo puta do sada komentarisali i mnogo puta ste pričali na tu temu i čini mi se da ste, uglavnom, kada ste se osvrtali na te napade, negde potencirali da je želja i namera svih tih koji napadaju, između ostalog, i da se dočepaju vlasti i državne kase. Kako sada ocenjujete ove najnovije napade koji prestaju? Prosto, oni su toliko ubedljivi u potvrđivanju te moje teze. Dakle, ti ljudi koji napade Vučića od Saša Jankovića, preko svih njegovih tih pomagača, da uopšte ne nabrajam te ljudi, toliko su potvrdili sve ono o čemu smo govorili i toliko su bezidejni da ponude građanima Srbije. Ne treba oni, nije Aleksandar Vučić njihov protivnik. Aleksandar Vučić je izabran glasovima građana Srbije, on je predsednik Republike Srbije i on se brine o svim građanima ove zemlje. Imali ste prilike da vidite, juče sam imao tu privilegiju da budem u Majdanpeku kada je otvorena nova škola, odnosno ona je sagrađena pre 70 godina, a sada je došla do toga da je 2013. kako sam čuo od predsednika opštine, ljudi su morali da napuste školu u kakvom je stanju bilo. Na krovu je bio bazen od vode, koliko je vode prokišnjavalo, koliko je propadalo. E sve te vlasti
pogotovo Sašanković koji bio deo vlasti, uopšte ne treba da to prikriva. Niti su se brinule za decu, niti su ih interesovali škole, niti su ih interesovali zakoni, imali su pravo i da predlože zakone. I zakon o nasilju u porodici predložila ova vlada. Nije predložila prethodna. Nisu se tada brinuli kada su žene ubijene u kućama, kada je bilo nasilje, a verujte mi kad pogledate statistiku, nažalost, isto je tako bilo i ranije. Nisu se tada bunili. Tada nisu ništa radili. E, danas bi da ljude strpaju u grobove i da rade već, da ne ponavljam, te nepristojnosti, prosto mislim da pristojni ljudi ne mogu da se porede sa takvim ljudima. Ali onda dokle to ide? Čuli smo i juče predsednika koji je komentarisao i govorio na tu temu i na pitanje zašto nadležni ne reaguju na to, on je odgovorio, to morate njih da pitate. Dakle, zašto nadležni organi ne reaguju? To jeste pitanje za, da kažem, pre svega tužilaštvo. I tužilaštvo, ja se nadam da će razmatrati šta je sve to što je moguće preduzeti protiv ljudi, ne zbog ovih, nego inače, jer moramo da gradimo tolerantnije društvo u kome neće biti normalno. Jer, znate, ti ljudi koji optužuju Vučića za sve i svašta, to je onako jedan dijapazon besmislenih optužbi, ti ljudi pozivaju na njegovo ubistvo, da ga strpamo u grob, pa da mu to radimo onda sve te radnje po grobu, pa ne znam ovo i ono. Znači, ti ljudi onda kažu, izvinite, užasno je, Vučić širi netoleranciju. Pa vi ljudi pozivate, pri čemu Vučić kaže ja njima ne želim ništa loše, želim sve najbolje. Ali neću da dozvolim da nas takvi pobeđuju ne zbog mene, nego zbog Srbije. I znate, to je poruka, ja ne znam šta može tolerantnije biti od toga. Ne želimo da takvi ljudi upravljaju Srbijom, ja ne znam ko to uopšte želi. Na kraju krajeva, kad dođu izbori, kogod želi da je takvi ljudi predstavljaju Srbiju i da takvi ljudi budu u vladi i da upravljaju, neka radi šta god žele. Mi želimo normalnu Srbiju, želimo Srbiju u kojoj ćemo se baviti ovim normalnim stvarima, u kojoj ćemo graditi škole, brinuti da nam ta deca ne strade, da se zaposle posle toga. Jer, izvinite, Vučićeva vlada, dakle, prethodna vlada i danas on kao predsednik intenzivno radi na tome da dovede investitore da bi ovi ljudi u našoj zemlji imali budućnost. Mi želimo budućnost za Srbiju. Hoćemo da se ljudi raduju. Nije to isto kad smo imali period kad ljudi izgube 400.000 radnih mesta i brinu se hoće li imati da žive, hoće li imati koricu hleba da pojedu danas. Danas se ljudi raduju i takmiče se i kažu, izvinite, nismo zadovoljni platom od 30 ili 40 hiljada, ali imamo je danas. Juče je bila nula, danas je 40 hiljada, hoću da se borim da ona bude sutra 80 hiljada. Ali imaju jedan realan cilj. Dakle, veruju da ova vlada, da predsednik i ova zemlja imaju mogućnost da to bude tako. Znate, kad ne verujete, kad mislite da ti ljudi nisu sposobni da vam pomognu čak ni za koricu hleba, onda ih više ništa i ne pitate. Danas imaju veće očekivanja, jer imaju optimizam, jer su osetili da u ovoj zemlji ima neko ko se bori ne samo za svoju fotelju, nego da se bori za građane. I zbog toga ne razumem, kažem, ovaj napad na Vučića, osim da se dočepaju tih kasa, kao što vidite, kad god pominju izbore, oni uvijek pominju samo beogradski izbor. Izvinite, a što ne izbore u Boru? Što ne izbore u nekoj drugoj opštini u Srbiji, koji će biti, da kažem, u isto vreme? Ne. Zato što oni, kad kažu Beograd, oni razmišljaju o kasi. A to smo imali prilike da vidimo u periodu kada su one vladali, sećaju se tih vremena, pošto su poticali iz iste stranke ili ista stranka predlagala. Dakle, to je ista grupa ljudi koja se samo rasula na nekoliko frakcije. Oni se samo sećaju lepih vremena za njih i hteli bi da se vrate u te fotelje, što se iskreno nadam da ni Beograđani ni drugi ljudi u Srbiji neće nikada dozvoliti, jer prosto vratili bi se u vremena u kojima smo se borili za egzistenciju, ne u vremenima u kojima se borimo za bolji standard i bolji život u Srbiji. Dobro, za nekoliko trenutaka nastavljamo u istom kontekstu. Vama hvala mnogo na današnjem gostovanju. Hvala puno na gostovanju. A jedan od predloga za naše gledalce šta da radi danas do kraja dana jeste...